Pozdrav, dragi moji, Dragana je ovde. U posljednje vreme mi se javlja dosta roditelja koji me mole da pričam na temu roditeljstva. Kako vaspitati decu, kako im uliti samopouzdanje, pogotovo tinejdžerima, i kako uspostaviti bolji odnos i komunikaciju sa svojom decom. Ja sam se prihvatila da pričam na ovu temu ne zato što mislim da sam ja najkompetentnija osoba za tako nešto, nego zato što sam i sama roditelj. I ja se svaki dan suočavam sa ovim pitanjima i ja svaki dan pokušavam da budem bolji roditelj i da implementiram svojoj deci u život neke postulate u koje ja verujem. I uglavnom zapisala sam nekih 10 pravila koje se meni čine da su značajne, ovo naravno nisu moja pravila i savjeti, ovo su savjeti mnogo pametnijih ljudi od mene, pre svega Jordana Petersona, kome ja a priori verujem, zato što se on zalaže za ispravan način života. I kada vam ih pročitam i malo razjasnim, onda ću vam reći šta ja još radim da postanem bliža svojoj deci i da dobijem priliku da im ovo usadim, ove vrednosti jel, u koje ja verujem. Uglavnom, postulat broj 1, to je savjet, pravilo, kako god, je koja je uopšte uloga oca u životu deteta. Uloga oca u životu deteta je ogromna i značajna, a to je uloga hrabritelja, nekoga ko podstiče dete. Ovu ulogu dobro obavljaju i majke, pogotovo kad nemaju izbora, kada su samohrane, ali ovo je pre svega uloga oca. Otac treba da hrabri dete, da bude hrabro i da ide napred u svom životu. Otac treba da kaže detetu, ja stojim iza tebe, ja ti čuvam leđa, ako padneš, ja ću te pridržati, ali ti moraš da ideš napred, moraš da iskušavaš svoje granice, da vidiš gde su ti granice, da bi sutra mogao da ih uspostaviš drugim ljudima u tvom životu. I moraš da pomeraš svoje granice, da vidiš koliko daleko možeš da stigneš. To je uloga oca. E sad, uloga majke. Neko je rekao, negdje sam pročitala, mislim da je možda baš Jordan Peterson, da je majka uspela kada osjeća da nije uspela. A o čemu se radi? Majke imaju jako zaštitnički odnos prema svojoj deci. One bi zaštitile svoju decu od apsolutno svega i to se nekad otrgne kontroli. Majke počnu štiti svoju decu, počnu da ih štite od svih neprijatnih stvari u njihovom životu. Počnu da se mešaju u njihove odnose sa drugarima, u njihove odnose sa odraslim ljudima, u odnos sa učiteljem, sa profesorom i tako dalje. I deca u stvari ne znaju sama da se snađu u životu i to je na duge staze medveđa usluga. Jer ako majke štite svoju decu do tih granica, da deca nikada ne iskuse neku bol i neku neprijatnost, sutra će se obreti u svom odraslom životu potpuno izgubljeni, izbunjeni zašto se ljudi ne ponašaju prema njima na način na koji se ponašala mama, zašto ih svi ne štite i čuvaju, čuvaju njihovu guzu, zašto su ljudi neprijatni, deca neće biti adekvatno socijalizovana i zbog toga će biti nesrećna, zato što će očekivati jedan određen tretman koji više nikada neće dobiti. Taj tretman mogu da dobiju samo od svoje majke, tu potpunu zaštitu. Zato mame ne preterujte, zato kažu, majka je uspela kada nije potpuno uspela, kad je kiksnula u tome da sačuva dete od svega, ispod staklenog zvona, da ga sačuva od života. Deca moraju da osete tvrdo i moraju nekada da plaču i moraju nekada da budu nesrećne i da im bude neprijatno, zato što će ih to u životu stizati neprestano. Od toga ne mogu da pobegnu, mogu da pobegnu u strahove, u to da nisu socijalna bića itd. Uglavnom, treća stvar je, dete treba da bude dobro u sportu. Ali kad se kaže dobro u sportu, ne misli se na to da treba da bude odličan sportista, vrhunski, da bude pobednik, nego treba da se ponaša sportski, zato što sport jako podsjeća na život. I dete ako se dobro snalazi u sportu, dobro će se snalaziti u životu. Kada se kaže dobro u sportu, misli se na to da dobro podnosi i poraz i pobedu. Pobedu treba da podnosi na pristojan način, da ne bude nadmen,
zato što niko ne voli nadmene sportiste. Ljudi vole sportiste koji pobeđuju, ali niko ne voli kada su ti sportisti naduvani i kada nisu dobra figura, kada nisu dobra osoba. Jel' tako? E sad, sa druge strane, dete mora da nauči da podnosi gubitak. Zato što gubitaka će uvek biti, poraz da podnosi, poraz će uvek biti u životu. I zato dete treba da zna da kada je poraženo, ne treba da razbije reket ili palicu o sudiju, bejsbol palicu, nego da podnese taj svoj poraz sa dostojanstvom. A zašto? Zato što će ga u tom slučaju, ako dobro igra svoj sport, ako se dobro snalazi u sportu i sa igračima oko sebe, onda će ga stalno zvati u tu igru. A to je jedini način da dete napreduje, da postane bolje, da postane čvršće, da stalno bude involvirano i da igra sa drugim ljudima. I to, ta pravila koja donese iz sporta u svoj život, će mu mnogo pomoći. Znaće kada je poraz da nije ništa tragično, da ne mora nekoga sutra da prebije zato što je poraženo. Znaće kada je pobeda da ne bude naduvano i nadmeno, tako da ga ljudi ne vole. Zato je važno da dete bude dobro u sportu. To je to. Sljedeća stvar je samopouzdanje. I ovo je jako diskutabilna tema. Ovdje je naravno opet Jordan Peterson koji tvrdi da mladi danas imaju previše samopouzdanja, ničim opravdano. I to možete vidjeti u društvu oko sebe, kako mladi ljudi se ponašaju toliko arogantno, a bez i jednog dobrog razloga. Jordan Peterson podstiče da ulivate svoje deci samopouzdanje, ali kroz stvari koje će uraditi. Pošaljite svoju decu da urade dobre stvari za sebe, za društvo oko sebe, za druge ljude i na taj način neka grade svoje samopouzdanje. Nek se vrednuju, nek budu negde dobri, nek budu u nečemu sjajni, nekih ljudi vrednuju i to je pravo samopouzdanje. Ovo današnje samopouzdanje gdje ubedite svoju decu da su sjajni, da su bolji od drugih, to je veštačko samopouzdanje i zapravo se na kraju pretvori samo u aroganciju. O samopouzdanju ću još snimati, ali samopouzdanje treba da dolazi iz nekog realnog izvora, iz nekog realnog učinka koji je vaše dete napravilo. Na primjer, vaše dete je najbolje u matematici ili je vaše dete najbolje u atletici, uopšte nije važno, ali to je njegov učinak i odatle treba da crpi svoje samopouzdanje, a ne iz toga što ste mu vi rekli da je bolje od drugih. To je čista arogancija i to zapravo niko ne voli i to ga neće uopšte daleko odvesti u životu. Onda sljedeće pravilo je da naučite svoju decu da pričaju, da čitaju, da pišu, da slušaju i da razmišljaju. Zato što su ovo stvari koje su izgradile civilizaciju. Deca moraju pre svega da znaju da razmišljaju, moraju da misle svojom glavom, da ih ne bi sutra nasankao svako. Morate da ih naučite da analitički razmišljaju, da kada se nađu u situaciji gdje nisu sigurni da li levo ili desno, da znaju sami da odrede šta je ispravno. Zatim deca treba da čitaju, zato što treba da upiju znanje drugih ljudi. Warren Buffett je rekao, readers are leaders, jel? Čitači su vođe i to je istina. Sva ta znanja sadržana u knjigama će im koristiti i nije uopšte važno da li su audiobooks ili su papirne knjige, važno je znači, da čitaju, da upijaju znanja. Zatim, deca treba da znaju da pišu, zato što na taj način postaju moćna, prenose poruke. Sve što znamo o istoriji čovečanstva je došlo kroz pisanu reč, zar ne? Zatim, deca treba da znaju da slušaju, zato što osoba spram njih sigurno ima nešto pametno da kaže, nešto što oni ne znaju.
Uopšte nije važno ko je ta osoba. Svako ima da kaže nešto što mi već ne znamo. I deca moraju da znaju da pričaju, moraju da imaju stav i da se zauzmu za sebe. Zato što ako deca ne pričaju, onda će postati frustrirana što ih niko ne čuje, a oni sami ne pričaju. Kad postanu frustrirani, bit će besni. Zato što se neće nigde računati, a niko ne voli da se nigde ne računa. Zato naučite svoju decu da pričaju. Ove stvari su stvarno najmoćnije stvari koje vaše dete može da ima u svom životu. To je najmoćnije oruđe koje može da poseduje u svom životu. Sledeća stvar je da deca ne treba da lažu. Treba da ih naučite da ne lažu. Da uvek kažu svoju istinu. Moguće je da se njihova istina neće poklopiti sa nečijim mišljenjem, ali šta sad da se radi? Sve ima svoju cenu. I morat ćete da platite neku cenu. Morat ćete da platite cenu ako govorite neistinu, kao što ćete morati da platite cenu ako govorite istinu. E pa onda bolje recite svoju istinu. Borite se za ono u šta verujete, zato što onda barem znate zašto ste tu i znate da je to vaša ispravna vrednost. Naučite decu da ne lažu. To je jedino ispravno. Sljedeće je da decu treba hvaliti bez zadrške. Zato što ako ih budete hvalili sa zadrškom, što zvuči ovako, jako si lepo to uradio, ali, ili jako si dobar u ovome, ali bi mogao, ako to budete radili na taj način, vi mislite da ih korigujete, u stvari im ubijate samopouzdanje. Ako to radite dovoljno dugo, sutra će odrasti u ljude koji ne veruju da su ikada išta dobro uradili. I to će ih činiti duboko nesrećnima. Decu treba podsticati, naravno da budu bolje od sebe, ali ih treba hvaliti bez zadrške. Ako je vaše dete nacrtalo dobar strip, onda mu recite ovo je izvanredno i to na način ti doprinosiš. Ti doprinosiš da nečiji život bude lepši. Tvoj drugar je pročitao taj strip i uživao je u njemu. Ti si doprineo. Uvek govorite deci da oni nekim svojim postupkom doprinose da stvari budu bolje. Ako vaše dete lepo postavi sto, nemojte prebacivati viljuške i kašike na drugo mesto, nego mu recite ti si doprineo da mi budemo danas srećniji, da ovaj ručak izgleda lepše i tako dalje. Tako da hvalite decu. Sljedeća stvar je da deci kažete da treba sebi da postave visoke ciljeve. Zato što ako budu imali visoke ciljeve, ići će visoko. Ako budu imali male ciljeve, lokalne ciljeve, neće nigdje stići. To su zapravo više satisfakcije i zadovoljstva. Ali visoki ciljevi su dostižni. Kad se okrenete oko sebe, neki ljudi koji su potpuno prosječni su uradili stvarno neverovatne stvari. I kad kažete deci da postave sebi visoke ciljeve, onda im objasnite i kako. Objasnite im da put od 1000 milja počinje jednim korakom. Veliki ciljevi se razlože na male delove i onda se vidi svaki dan šta se može uraditi da taj cilj bude ostvaren. I u pitanju su mali pomaci napred. I zato kaže se da ne treba da se takmičite sa drugim ljudima, nego treba da se takmičite sami sa sobom, u smislu da budete bolji nego što ste bili juče. Tako se pomalo pomerate i tako ćete, ako to budete svoje dete ubedili da postavlja sebi visoke ciljeve, iskreno, ovo je stvar sa kojom se ja najviše borim. Ali ako uspete da ih ubedite, onda će oni stremiti velikome i ići će napred i znaći kako to da uopšte ostvare. I sljedeća stvar je da svoje dete ubedite da se disciplinuje na godinu, dve, tri i da pokuša u tom periodu
da tom svojom disciplinom dosegne nešto u životu. Zato što ako neko se disciplinuje dovoljno, iskoncentriše da godinu, dve, tri bude svaki dan pomalo bolji, da svaki dan pomeri malo svoje granice, da radi na nekom kvalitetu, za dve, tri godine dete će otići jako daleko, a to će mu uliti mnogo samopouzdanja u život. Tako da, ubedite nekako svoju decu da se disciplinuju, da budu dobri, da budu posvećeni, da budu predani, da taj posao koji su sebi zadali, taj zadatak koji su sebi zadali, da rade kako treba i da ga rade stalno, da ga rade često i da budu maksimalno posvećeni tom svom zadatku. Eto, to su ta neka pravila koja ja pokušavam da implementiram u život svoje dece. Ja mislim da su dobra i da su važna. I rekla sam vam da ću na kraju reći šta ja još radim da uspostavim bolji odnos sa svojom decom. I vrlo je jednostavno. Zanimam se za njihov život. Zanimam se na najiskreniji moguć način za stvari koje njih zanimaju. Ako su to Marvelovi filmovi, ja znam sve junake. Ako su to igrice, ja znam kako se ta igrica igra. Ako su to drugari, koja je to neka disciplina, neki sport, bilo šta, ja se najiskrenije zanimam šta se tu dešava. I onda mi deca dolaze i pričaju sa mnom o tome, zato što imaju sagovornika u meni. I radim još jednu stvar koja je malo pokvarena, ali to radim. A to je da ne razumem baš sve šta se tu dešava. Naprimjer, u Marvelovim filmovima, koje gledam s ogromnom radošću, ne razumem baš skroz odnos između neka dva junaka i onda tražim objašnjenje. I onda se oni osjećaju važno, pod jedan, zato što mi objasne kako te stvari funkcionišu, a pod dva, vide da se ja iskreno zanimam za njihovu temu. I to stvara stvarno neverovatnu vezu sa decom. Stvara lepak između vas i dece, kao da ste drugari. U ovim godinama postanemo drugari, jel tako? Zanimajte se za stvari koje njih zanimaju. Ja verujem da među vama ima roditelja koji misle da treba pratiti vaše postulate, interesovanja i tako, ali to ne stvara tako čvrstu vezu. Zato što u tom slučaju deca ispunjavaju vaše želje. Na ovaj način vi učestvujete jednim delom svoga života u vašoj nekoj zajedničkoj zanimaciji, jel tako? Eto, to je to što ja radim i nadam se da je ovaj video koristan. Nadam se da ćete naravno lajkovati video, subscribe-ovati kanal i prokomentarišite. Ako vi imate neke dobre ideje, hvala, kažem, ja sam roditelj i ja učim i dalje kako biti što je moguće bolji roditelj i svaka vaša dobra ideja će mi dobro doći. Eto, budite mi dobri, mi se vidimo brzo sa sljedećim videom.